Osobama sa oštećenim vidom uskraćeno je zadovoljstvo čitanja knjiga, međutim, to nije prepreka, budući da se mnoge knjige mogu preslušavati zahvaljujući fondaciji FIBI, koja aktivno pruža podršku osobama bez vida. Više informacija o tome dobit ćemo od naše reporterke Julije Bakić. Julija, dobar dan tebi i tvojim sagovornicima. Dobar dan, Bojana, tebi i vama, poštovani gledalci. Upravo tako, osobe sa invaliditetom suočavaju se sa brojnim problemima, a osobe sa oštećenim vidom, kao što si rekla u najavi, sa nemogućnošću čitanja knjiga. I Fondacija FIBI je izašla u susret njima, odnosno pomaže im da prevaziđu taj problem tako što izdaju audio knjige. Do sada su izdali više od 20 knjiga, a više o tome reći će nam Nevena Jovanović iz ove fondacije. Dobro jutro, odnosno dobar dan. Dobro jutro i vašim slušalcima. Evo, rekli smo, izdali ste 20 knjiga, pomažete osobama sa oštećenim vidom. Kakve su njihove reakcije, odnosno da li im ove knjige pomažu i kako smo mi razumeli, vi njima poklanjate knjige, a ostalima koji su zainteresovani kupuju? Pa mi njima poklanjamo knjige i naši prijatelji su veoma zadovoljni i da vam kažem nešto, naši prijatelji, da kažem, ljudi bez vida su veoma i zahtevni. Njima poklanjamo knjige i poklanjamo našoj biblioteci koja se nalazi u Jevrejskoj ulici i to je jedna jedina biblioteka, zvučna biblioteka koja postoji više od 70 godina i ona je svetski priznata. A što se tiče ostalih, još uvek mi nemamo pravo da distribuiramo knjige jer kada dobijemo autorska prava mi pokušavamo preko autora da nekako te knjige dođu do šire čitalačke publike, a nama je san da se nekad naše knjige nađu u knjižarama jer mi zaista veoma teško i krvavo radimo. Kakve su reakcije osoba sa invaliditetom? Da li im pomažu ove knjige? Veoma im pomažu i pravo da vam kažem, kao što sam rekla, veoma su zahtevni, veoma im pomažu jer osobe sa invaliditetom, da kažem, teže da se i osamostale i uglavnom žele da se obrazuju, tako da traže i stručnu literaturu, traže i beletristiku i sve ono što se čita u široj čitalačkoj publici. Znači, praktično želeli bi da imaju svaku knjigu, ali sve ono što mi možemo da omogućimo, mi ćemo zaista da to za njih i uraditi. Nadam se da ćete to i uspeti, a ove prilike je ujedno da vas pitam kakav je položaj osoba sa invaliditetom i osoba sa oštećenim vidom u našoj zemlji. Znate šta, ako mene pitate, ja spadam u ljude koji se uglavnom nikad ni na šta ne žele, jednostavno sam takva, ali veoma dobro znam kakvo je stanje. Znate, stanje je recimo da je loše i kada je u pitanju, ako gledamo iz ugla same kulture, nije u pitanju diskriminacija. Kada su knjige u pitanju, to je surova diskriminacija, jer mi znamo i neke detalje o kojima sada nemamo vremena da pričamo. Zaista o surovoj diskriminaciji ćemo pričati nekom drugom prilikom. A život uopšte jeste težak, ali ja evo želim da apelujem na sve građane i želim da apelujem i na, da kažem, vlasti. Ako svim drugim, široj zajednici bude bolje, znači ako nema đubreta na trotoarima, ako se vozila parkiraju na pravim mestima, ako nema rupa na ulici, znate, jednostavno i širem građanstvu će biti lakše, a samim tim će biti lakše i invalidima. Pa znate kako, niko ne voli da hoda po kaldrumu, niko ne voli da hoda po kamenju, niko ne voli da hoda po prljavim drumovima, tako da samim tim i mi to želimo. Isto tako, verujte, čak i ti zvučni semafori koji postoje, koji se često kvare, nekad znače baš i onima koji nemaju problem, koji imaju osobe sa invaliditetom, samim tim, znači, taj zvuk često ih, znači, prene jer se zamisle pa kažu, tamo fino, ajde da pređemo ulicu. Tako da ja apelujem zaista na ove vlasti da svima bude bolje, onda će biti i nama. Hvala vam puno i ovo je odlična poruka koju ste uputili. Hvala lepo, doviđenje. Eto, čuli ste od Nevene poruku i apel kako pomoći osobama sa invaliditetom, odnosno da podignemo svest šire javnosti da osobama sa invaliditetom je pomoć donekle najpotrebnija. Čuli ste i informacije o tome o audio knjigama koje one izdaju i čime pomažu osobama sa oštećenim vidom. I toliko od mene za danas. Bojana. Hvala ti, Julija, hvala tebi i tvoji gošći. Mi pozivamo naše gledaoce na humanost, naravno, kao i svakog puta.